Ćao drugari, dobrodošli na kanal Šef Online. Vaš drugar Ivan pokušava da vam dočara život i rad u Nemačkoj kampu. Evo novi vlog, novi video u kome, evo, gde se nalazim se na poslu, pa pošto bukvalno ne stižem, dobijam primjedbe da slabo snimam, da me nema i tako dalje, ne postižem bukvalno. I koristim ovu priliku, pošto nema trenutno gužve na poslu, ponovo sam svoju opremu, pokušavam da složim, da sredim još jedan vlog, još jedan video, a tema je fashion ili ti karneval u Nemačkoj. Ja sam ovde pokušao da pronađem neke podatke o tome šta fashion predstavlja u Nemačkoj, osnovne pojmove, u čega se tako zove i tako dalje. Možda grešim, ajde neko ispravi ko bolje zna. Uglavnom, ja sam skopirao da je to neka vrsta karnevala, bukvalno širom Nemačke, a evo sad na ovome Wikipediji sam našao da je širom sveta, normalno karnevali postoje svuda. Uglavnom, baziram se na Nemačku i zato sam pronašao neke podatke da prvi put je dokumentovan krajem 17. veka u Nemačkoj. I pojavili su u gradskim dosijejima grada Kelna negde u 1780. godine. Sad, šta to značilo ovdje, ne znam, objašnjeno da je to bilo ismevanje vladara, gde su se klovnovi, razni pajaci i ostali ljudi oblačili u kostime i pravili viceve i zezancije. Kapiram da je to i sada, ali ne u vezi ismejavanja vlasti i toga, nego prosto neke vrste zabave gde se pušta muzika, gde su ljudi veseli, pozitivni i prosto se gleda na neko veselje. Eto, to je to, da vas ne davim suvoparnim nekim detaljima. Stavit ću link sajta na kom sam našao osnovne podatke o vezi fashinga, a vama, evo, ovom prilikom prikazujem segmente iz grada Minhena, znači sa karnevala, gde sam ja nisam prisustvovao, sam tako već i prolazio i video da, evo, hvatio i snimio neke segmente. Eto, to je to. Ajde, idemo na video. Ćao! Ajde, držim već pola sata kameru. Nisam se lepo obukao. Nema ve. Danas je specijalan moment i trenutak da snimim nešto, zato što se dešava nešto vrlo interesantno u ovom gradu u kome sam ja već neki period i u kome planiram da nastavim da živim. Sad ću da prikažem naravno i ovaj video kao i svaki video, evo ih podobranci. Ovaj video kao i svaki moj video je vrlo spontan i bez neke posebne pripreme i svega toga. Prosto krenuo sam u grad da se nađem sa, evo, upravo me zove drugar, da se nađem sa Vuletom, a odbit ću ga pa ću da se javim, da se nađem sa Vuletom i njegovom devojkom, da popijemo kafu i naravno želim da vam prikažem ovo, pazite sad ovog čoveka, i on nije jedini, mislim da je ceo grad u fazonu dešavanja. Pokušat ću donekle da vam ispratim to i da vam znači u Minhenu se dešava fashion, a fashion nije samo u Minhenu, nego u celoj Nemačkoj, svaki grad u svoj način to prosto ne znam da me čujete od ove buke, nisam okačio i doktori, nisam okačio mikrofon, hteo sam što pre da krenem. Uglavnom, objašnjenje šta je fashion ću uraditi u dodatku ovog videa, da ne gubim sad vreme. Poenta je da su svi ljudi, ali većina ljudi odeveni, znači karneval je u Minhenu. Vreme nije baš neko za karneval, ali ljudi su raspoloženi, veseli, obučeni u razne koštime, u razne motive, kako da kažem, i doprinose ovom gradu i uopšte svemu doprinose jedan veseli moment i
kako kažem, raspoloženje. Ja sam to već na mom Instagramu, inače zapratite me na Instagramu šefonline.i.s i na mom privatnom Instagramu. Pa je to sad. Eto, i to se dešava. Već sam okačio neke slike, znači, tako reći, najave za ovo dešavanje, a ovo ne traje samo danas, ovo već traje danima, ali mislim da je danas u Minhenu glavni dan za to. Pun je, evo ja sam trenutno na Marijem placu, pun je ovaj deo, ova ulica, ovo šetalište, je puno naroda, turista, dosta ovih, kako se zove, kombija sa ponudama za klopu, piće, grickalice, zancije, suvenire i tako dalje. Ljudi su obučeni, svako na svoj način šta je imao da nabace na sebe. Eto, prosto jedna pozitivna i dobra stvar, šta god bilo i kako god drugi to tumačili. Maskarada, kako bi to rekli, ne znam ja, vašar, karneval u stvari, karneval, veseli karneval. Ovo bi se svidjelo moje ćerki, Sonji, a i Vanji, boga mi. Tako da, eto, to je to, snimam dok ne sedemo negde, popijemo kafu, Vule, Ljubo i ja. I snimam još malo i snimit ćemo, okrenut ću kameru pa ću snimam ispred sebe. Eto, to je to, ajmo dalje. Evo još snimaka, ne znam da li uopšte da pričam, nešto da objašnjavam, pošto se naravno nisam spremio, ali malo je bučno. Šta mogu da primetim, znači sve vrste klope, od sladoleda, slatkiša, iako je hladno, do kuvano vino, prosecco. Evo još jedna interesantna odevna kombinacija. Uglavnom svi su u nekim blesavim kostimima. Mene ovo baš raduje i onako nekom vesu, mislim da je ovo za decu fenomenalno, da deca bi bila oduševljena, ja verujem da bi i moje ćerke bile. Znači ljudi, eto, imaju, ne znam, koji povod da se eto vesele, popiju neko piće, prošetaju, pokažu svoje kostime i tako dalje, super stvar. Preporučujem da pronađu naši gradonačelnik i ostali način da ubace ovo i u Beograd. Ja znam da postoji posle nove godine, ne znam, 1. 2. januara ulici Dobre Nade, kako beše, ali evo preporučujem da ubace jedan dan ovako gde će svi da budu razdragani i veseli, to nam je svima potrebno. Malo da, što se kaže, da odložimo probleme i da se nasmejemo. Tako da, eto, idem sad ka Marijem placu, tamo ću se naći sa drugarima. Eto, to je to, prosto snimam neki utisak sa ovog dešavanja. Ja popodne idem da radim, ja verujem da je ovde i uveče, da je ludnica, da su koncerti. Evo, Milka je tu, Milko. Ovo su neki, šta su ovi, ovo su neki kačkaši sa maskama. Uglavnom, pogledajte sad ovo, znači godine nisu uopšte bitne, staro i mlado, obučeni. Ovo je definitivno nešto što mi se sviđa kod Nemaca. To se da kažem, idem popodne da radim od 3, vjerojatno će biti gužva zato što se sve onda seli u restorane i kafane i verujem da će ovdje na trgu Marijem placu također biti neka ludnica, neka žurka.
eto, to je to. Ne znam ako piju kako sutra rade, ali dobro. Evo mi se sviđa ova maska, ova kapa ili kako god je nazvali. Evo ovdje, evo ovo je sećanje na djetinjstvo, šećerna vuna. Ali kako su lepo ljudi brendirali ovo i upakovali u neke kutije i prodaju, super. Ovo smo kod deca jeli. I one jabuke, one glazuri isto. Evo, bez kobasice ništa, bratvorst, evo i palačinke. Dachau, Fasching, Gesellschaft. Okej. Evo sad stižem na ovaj glavni deo Marienplatz, stvari Marienplatz. Sad ću da vidim i tu šta se dešava, ne znam koliko se čujem zbog buke i svega, pazite ovo i policija je tu. Oni su odeveni u svoje, naravno, uniforme. Wow. Ovo su malo starije princeze, jel? Ups! Evo neka proslava, neko zezanje. Uglavnom, fenomenalna stvar. Evo još jedan pogled na princeze. Starije princeze. Evo ovdje vidiš što se ovdje dešava, ovdje neki program. Koncerti. Zezanje. Evo obeleži Bajerna. Kao što vidite, svako na svoj način, šta ima, šta može, šta želi da dočara i pokaže. Nije bitno, bitno je samo da je veselo. Evo, tamo džuskaju. Znači, samo je bitno da